Novi mladi lekari, medicinske sestre, tehničari, fizioterapeuti, laboranti i nemedicinsko osoblje dobili su posao za stalno u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, a mnogi od njih su upravo u ovoj zdravstvenoj ustanovi stekli prvo radno iskustvo i radili u najteže vreme u toku pandemije koronavirusa. Novozaposleni su izrazili veliku zahvalnost zbog pružene mogućnosti da rade u Staropazovačkom domu zdravlja i u profesiji za koju su se školovali. Za vreme COVID-a sam radila u Novom Sadu, na Mišeluku, tamo u COVID bolnici. Radila sam godinu i po dana. Pre toga sam radila još u dve ustanove. Tek kada sam došla ovde, ovde sam dobila posao za stalno. Za vreme COVID-a sam radila na kućnom lečenju u Batajnici. Prešla sam ovde, hitna me osvojila, znači jako mi se sviđa u službi hitne medicinske pomoći i posle neke godinu dana sam dobila ugovor za stalno u ovoj službi. Zahvaljujući direktorki, eto, uspjeli smo opet da se vratimo na taj stalni radni odnos, gde nam mnogo znači, nekako neku sigurnost imamo drugačije nego kad smo na određeno vreme. Ugovore je novim kolegama uručila direktorka doktorka Svetlana Dudić, izrazivši nadu da će svi svoj posao obavljati savesno u skladu sa najhumanijim pozivom, a u cilju pružanja adekvatne i kvalitetne zdravstvene zaštite građanima opštine Stara Pazova. U poslednjem ciklusu je dobilo 14 ljudi za posao za stalno, zahvaljujući naravno Ministarstvu zdravlja, profesorki našoj doktorki Danici Grujičić i naravno predstavnicima vlade, gde je donet zaključak da se zaposle svi koji su radili za vreme COVID-a, tako da ja sam zaista ponosna na to. U poslednjih godinu dana posao za stalno je dobilo 47 osoba, tako da Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj trenutno ima preko 350 zaposlenih, a zdravstvenu zaštitu pruža u svih 9 mesta Staropazovačke opštine.